posle dužeg vremena, sa nama i Kristijan, koji je sad, čini mi se, malo se povukao, jer za koliko dana? 10? Za 10 dana dolazi četvrto dete ili treći sin. Aha, pripreme verovatno sve u toku, sve spremno? Jeste, evo, baš upravo pre ove misije našli smo se tamo sa ljudima, organizacija, sedišta, kreveci, posteljine, pelene, ove pelene, one, haos je, znači, mašinerija radi, fabrika deca. Kako je Kristina, kako podnosi sve? Teže podnosi ovu trudnoću, mnogo teže nego sa Konstantinom i definitivno morat ćemo da ugasimo automat, ono, sve mu radi, samo ga ne vadi, jedno, barem dve, tri godine. Čekaj, oko Svetog Save bi trebalo to onda da bude? Oko Svetog Save, ja bih voleo tada, tamo bi sebi ime dao Rastko, ali vidit ćemo. Do 4. februara bi trebalo da se porodi. Ste razmišljali, beba velika, se zna koliko šta? On tera sada napretnije od Konstantina koji se rodio sa 4,5, tako da morat ćemo da preduzimamo neke mere, neki kran da iznajmimo ako može. Jel, kako podnosiš Kristinu, kažu ono, trudnice, promjena raspoloženja, hrana, nervoza? To je baš katastrofa, imali smo turbulencije ogromne, svađe, ludilo, ali na kraju i ljubav i ta neka želja za velikom porodicom je pobedila. Jel stižeš da ispratiš malo reality, jel ti to drži pažnju, te interes? Pitaju me dosta više preko novinara i onih komentatora i oni koji prate reality. Često me pitaju šta misli za ovo, šta misli za ono, pa onda ajde analize neke i pravimo i neka mišljenja dajemo i onda preko toga se, ajde da kažem, informišem šta se dešava na terenu. A postoji mogućnost da uđeš u reality, jel ti to interesantno? Pa, pazi, ja sam to prežvakao, mali prst imam, apsolvirao sam taj, ajde da kažem, trend, ali kad bi ponudili onaj novac za koji ja vredim i radim, verovatno bi ušao. Od ovih priča sad, šta ti je najzanimljivije? Si spratio ovu prevaru matora Udaja, pa što je žena ostavila zbog muškarca? To sam ispratio. Nadam se da nije neka fake boleština po dogovoru, jer zna i tako da se... A, njih dve da se kao dogovorili? Pa da, Matora je uvijek bila dosta iskrena i emotivna i ja bih je nazvao sada malim ša, koliko ide iz krajnosti u krajnost kad se zaljubi u neko. Pa ne možemo da imamo nekoga na silu ako taj neko uopšte nije u tom fazonu u kom smo mi ili u kom je Matora. Da, pa i ša sad isto ima problem, zaljubio se, ali on u drami. Ko od svih tih ljudi tebi drži pažnje? Da kažeš da ti je zanimljivo da ga gledaš, da je ono cool priča. Sad u ovoj zadruzi niko. Volim kada napravi neke gafove, mali Uroš sa ovim Janjušem. Janjuš je onako, zna da bude spontan kad nije pokvaren i pronučljiv, ali daj Bože da taj reality ne završi kao i oni ostali, da pobedi neka patetika i demagogija, da se desi neka situacija, da se izrodi neka kao španska serija koja mora da se završi sa pobedom kvazi, ajde da kažem, dobro nad zlim. Voleo bi da pobedi neko stvarno koje je vredan svake pažnje, a sad trenutno ne vidim nikoga nešto koji se ističe posebno u tom realitiju. Miljana Kulić, njena standardna... Miljana Kulić standardno, od psihijatrije do zvezda, od zvezda do blata. Ona ide u tom trouglu, bermudskom se uvek kreće, nestaje i pojavljuje se. Kulićka je tu, ona je topovsko meso jednog realitija, a bez nje ne može da bude ni gadosti, ni agresija, a ni smeha dovoljno nikad. Na samom ulazku ona Aneli je privukla pažnju kad je tvrdila da je Stanija skinula muže, ali si poverovao u tu priču? Ja mislim da je cela priča prenapumpana. Stanija je maher i kraljica reality
drama i saga gdje ljubav pobeđuje sve i ja mislim da oni čine samo njoj dobro da izaj da kažem neke penzije stanine vade opet na stavljaju nama na sto i dugo ćemo da jedemo tu čorbu koja se zove reality i špansko-turska serija može da se nastavi. Jer koliki je maher stane, oni nisu svjesni. Ona može da ih prevede sve žedne preko vode. Čuo sam čak da je predložila i da ona se brine o detetu od te žene i od tog čoveka. Eto dokle se daleko ide. Da ne praviš svoju rođenu decu, nego si spreman da usvojiš drugu, samo da pokažeš čoveku koliko ga voliš i koliko ti je stalo do njega ili do njegovog novca ili imena, ili da budeš ono što kažemo involved of happenings ili u žiži dešavanja. E, i samo mi jako interesuje, ne znam da li si ispratio da su tvoje neki reality kolege postali voditelji, sad je postao Dejan Dragojević voditelj, Ana Ćurčić je postala voditeljka, svi su ušli u te voditeljske vode, šta im predviđaš? Predviđam im, pa ja kao sa najvišim pregledom i najinteresantniji voditelj, ja nisam voditelj, ne mogu da se pohvalim ni da sam voditelj, ni da ja sam showman, imam talenta za to i prolazio sam najbolje. Kad uporedim neke preglede ovih kvazi voditelja, svih koji postoje tamo sa realitija, smešno je uporediti brojke. Aha. Ali kad sam ja propao, da kažem, otkačen sa televizije, njima ne vidim neku svetlu budućnost, sem ajde zarad gledanosti koja drži vodu. Mislim a da gledanost to drži vodu, to je od 5000 pregleda do nekih 20, ali da pređe tu cifru, gledanost, to je već, to bi morali mnogo, mnogo boljeg reality, bolje da stave ovoga Ekrema Jevrića da inkreniraju ili da dovedu ovoga zmaja od čipova, ja mislim da bi već ugledano stavili. A to što su Ana Ćurčić i ova Anđela, što su, da kažemo, na neki način se pomirile, jer su sad u istoj producentskoj kući, a onoliko svađe je bilo... Jer... Sve je honorar, Miri. Možemo da očekujemo u reality pričama. Možete da doživite svakodnevno da čovjek sere pa jede ta svoja govna, ili pljuje pa liže, pa možete da doživite da čovjek ubije čoveku najrođenijeg i da bude kum na svadbi sutradan. Eto, to je reality. Sve je moguće, da. To je taj, da ne kažem beda realitija, nego sjaj lažni realitija, gde sve je zarad gledanosti, zarad naslova u štampama ili neki kadar pred kamerama. Hvala ti puno na razgovor. Hvala ti.